Pa tebi ako je dosadno, ti iziđi ispred kuće pa sed na klupi. Ili vozi rolere, ako možda voziš rolere. Poslednjim dolazim autobusom, rekao sam ti. Da. Šta? O, baš me briga što ne možeš da zaspiš. Ne. Čekaj. Nemoj mi nabijati osjećaj krivice. Znaš da mi je danas važan dan, možda ću se još ženiti zbog... Jel? Pa zvaćeš Stevicu. Pozovi Stevicu slobodno. Baš da vidim kako će Stevan i ona njegova ždaja da ti greju noge termoforom i da ti omekšavaju koricu. Mršu. Bog da vas je, dajte više šta imate od tog belog pranja da žena možda upali mašinu. Čekaj, stani da Dragan dođe. Dragan treba da donese u Ladim, su mi još dve dunje. Treba da donese čitav materijal pa ćeš onda... Pa dok li ja treba da čekam? Što nisu uradio juče? Što to nisu radio juče nego sve moraš u zadnji čas? Sve moraš u zadnji čas? Tačno ću popizditi ako Vukosava donese svoje vruće pantalone. Samo ti kažem, celo belo pranje ima da ona da zauzme. Pa ćeš onda vidjeti... Pa da primaš više, pa stani da Dragan dođe. Ajde, molim te, pa sačekajte još minut šta vam znači! Ajde, konju jedan! Što ja konju? Izvini, mislio sam da je Dragan konju dva. O, Bože, svašta. Jao! Jao, čekaj, Đorđe. Znači, ovaj tamo na treningu... Šta nam radi? Znači, razbija nas prvo kao na onom bajsu, jedno 25 minuta. Pa ne, nisam vodu popio, nisam... Užas, Bože. Ako je flaša od kole, a čep od fante u flaši je šta? Ne možu, nisam mogao prijesniti. Teško ovo vući, jeboga ti. I onda, razumiješ, sretnem ti, branj moga. Ja kad sam njega vidio, a on vadi kapu, razumiješ ti, kaže, molim te da pošalješ malo Joki u Kanadu, da... Razumiješ da ne zaboravi odličaj. Ako je flaša od kole, a čep od fante u flaši je šta? Rakio. Užas neki. Rakio, bro. Kakve on je ovo rakio? Živan ti je poslao, pekli su Daskovaču. Nemoj zemljavati. Kaže, ponesi mom Draganu, zato što si Šilovički ne uzeo da opereš stvari i posteljinu. Jadnica žena nije prala od bombardovanja. Od 99. ne pere. Ne, od savezničkog, 44. Nijeko je baš dobar čovjek. Pa ja ne mogu da verujem da vi 2000... 20. godina. Pa svi imamo lične veš mašine, je li tako? Skoro svi imamo, ajde kažemo, veš mašine. A vi i dalje donosite u firmu, da perete u firmi vaše stvari. Pa jeste bio dolje? Pa gde? Nisam bio dolje. Pa jeste vidio tu veš mašinu kolika je kolektiv? Nisam vidio kolika je kolektiv. Šta ne znači da pričaš? Šta govoriš? Ti znaš kakva je to mašina Majmune 1? Kako je? Pa Marjanović kad je kupovo, nije on razmišljao ko ti lično. On je razmišljao da čitam kolektiv. Tako mi je. Svi socijalistički samoupravni radnici imamo da operemo svoje stvari. Tako, i to... Vi reko, nemojte kupovati ličnu mašinu. Ko mater, potrošite pare na nešto drugo. Vidite na more, u Hrvatsku letujte u Dubrovnik. Tako je rekao na sastanku. Jer ja ću da te podsjetim. Ovo je i većinom drvna industrija bila kolektiv u kom se radilo sa mašinama. Gdje je krvi liptalo na sve strane. Kome otkine džuru malo, kome prednji prst. Impregnacija se radila tu dolje. To je krvi bilo po radnim modelima koliko hoćeš. Svaku kapljicu krvi ona je odnosila. Ali može tvoja lična da opere kapljice krvi, recimo kad neko posteče, ko poseče venu na cirkular ili nešto. Kad je to može bilo? Ovako, kad to je klinička mašina Vilpolka, 3 metra, 200 kila robe prima u nju da se pere. Pa jedno smo je unijeli unutra, obijeli zid. Iz Gopa dolaze ljudi, šine zastavio se ona vuča, unutra je posao mi zamalterisali za tvornice. I sad nema dovoljno veša, zato mi je donosimo. Ima, šta je? Đurović je Dared stavio, ja se sećam. Samo HTZ cipele, budalčina, i sam upalio. To se osjetio zemljotres, da ti kažem, u Osijeku. Treba srušilo i maltene gradsku kuću, 7,5 Richterove skale. Ma kad je ovdje bio zemljotres? Nikad. Nikad, Vojvodini, sad nema ploča, nema ništa, razumijem? A mi sad nosimo da bi ona mogla da upali ovo svoje iz firme. Šta ima, šta je ostalo? Otkad čačkalice ne pravimo, šta ti je ostalo? Malo radionice, voznog parka, Jaroslav, ti njegovi. Sad sam vulkanizer, sam mogu mi mijenjati. Da. Baš se brinete za firmu, kao i uvek. To mi je uvek bilo super kod vas. Jeste, ponesete, jel da, od kući prašak i struje malo stavite, jel da? Đubre, ono jedno pokvareno. Pa nije đubre, neko ti ćeš meni radi, da spočitavaš, skoro si pun ruksak, stvari beli da opereš. Kako te nije sramota? Što ti žena ne pere kući na lično? Znate šta je meni tu smešno? Zato što... Govorite, a ne znate ništa. To je problem. Zato što ovo jeste liči na ruksak, ali ovo je, gospodo, bar vi koji ste bili u vojsci, bi trebali da znate da ovo je padobran. Ovo je padobran. A ja, Boškić, ću sutra
imati svoj prvi skok padobranom. Da, dobro ste mi čuli. Znači, ja ću skočiti sa padobranom iz aviona. Znači, u onaj vazduh što se ništa ne vidi, to ću ja da skočem. Dobro, ajde. Ja sam adrenalin džanki, pa je to tako. Ovisnik o adrenalinu, to se tako kaže, ma, mislim, ovaj Boban moj me navukao. Ej, nisam ja prvo ni hteo, neću. Jes to stoji negde duboko u meni, ali neću. I on navalio, i onda me na kraju navukao, skroz. Šta je sad? Boban me navukao. Čekaj, je li moguće vama sve što imam? Ma daj, samo da vam kažem, znači nemojte se smijeti. Ovo su neke ozbiljne stvari, ja mogu sutra padnem s ovim da se ne otvori možda. Pa vam neće biti smiješno. A inače moći ćete to sve i da pogledate. Celo to moje iskustvo, jer ću poneti onu malu kameru, ona se stavi tu. Jednostavno se skoči i bit će kao da i vi skačete skoro isto. To ću okačiti na razne društvene mreže, pa nek vide svi kojima je pre toga bilo smešno, ko sam ja i šta smem, pa nek vidi lepo Janja, ko sam ja i šta smem, pa nek vidi i firma, ko sam ja i šta smem i svi koji me, i mama, wow. I te, ova. Ne, izvini, Boši. Ne. Svaka tebi čast. Ne, hvala. To stvarno treba kraljost. Pa nije mala stvar. Ali molim te, evo ja te, da, kad već snimaš, molim te zbog, ako ideš na Čenaj, onaj mali aerodrom. Tamo idem, da. Molim te zbog tih seljaka u Čenije. Šta? Stave one pelene za odrasle, da ne pomisle ljudi da grad pada! Znači, ranije da pada! Koji nema! Da ne bi protiv gradnom raketom, neka! Da. Pričaju ljudi, smeju se koji ne znaju ni šta je adrenalinski udarac. Ko ne zna šta je adrenalinski udarac? To bi... Šta je ovo? Šta je to? Pilates? Šta je ovo? Pa neki kimono, ajde. Kimono! Šta je ovo? Pojas. Beli pojas, treći dan. U čemu? Godinama sam trenirao. Šta? Kokošin, kai, karate. Ključ sam ti oko, izvadim ti kol čurugu onom budali ispred Evrope, bacim iza sebe u pesak da ne možda ga zašije. Šta? Mogu špagu da držim pola sata razdvojenih nogu ovako da sedim da bi dole dodirao. Vi špagu. Vi špagu. Ajde ovako, ako vi uradite špagu, ja ću uraditi 1000 sklekova, znači odmah posle toga, 1000 sklekova i evo vam, i 2000 dinara. Dragane, ti si mi sekundant, idemo iza firme, idemo. Broj! Šta? 1, 2, 3, 4, 5. Ili dika pali, neće više. Jebo vas, ja ću da odnesem tu alas, mrdi. Ovo se, iskuvavanje. Tako. Ildika! Čekaj, ima još! Da. Kako su mi dobro došle tvoje 2000 dinara juče. Kako sam se napio kole, kupio sam original. Možemo opet da idemo, ako hoćeš 4 sata, ja ću da klesim. Moj padobran! Kokošin kai kimono! Šta je ovo? A joj vide mini ličke kape, taman za Jokinu malu glavicu.